Znači, Miko, našao si traktor koji nam fali u našoj ergeli. Tako je, da. Kažem tačno, kad bi prošli IPARD, da prodamo ovog Armatraka i Rusa, i tamo bi možda mogli... Ti normalno Rusa da prodajemo, kako ću posle ove došlepati kući kad se pokvari? Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu raspravljat ćemo o jednoj vrlo bitnoj temi, a to je da li se upuštati u nove dugove i kredite i kupiti traktor uz pomoć IPARD programa. Inače, ova tema mi je jako važna. Kao što vidite, sedim na IMT 558 traktoru koji je star 50 godina i snimam ovo. Znači, želim da čujem baš vaše mišljenje, zanima me šta su vaše ideje i kako biste vi postupili da ste na mom mestu. Ispričat ću vam sad tu neku celu istoriju, kakav mi je bio plan, pa po tome možete doneti neki zaključak. Uglavnom, radio sam, znate da ja sve živo računam, radim koje kakve oglede i tako sam radio i neko računanje koliko gubim svake godine zbog toga što nemam gde da lagerujem, znači svoju robu, kukuruz, pšenicu, ajde suncokret, to je već malo teže za lagerovanje. I uglavnom došao sam do nekog proračuna da otprilike 8% bi bila razlika na godišnjem nivou i onda sam razmišljao da konkurišem za podno skladište ili neke silose, ali uglavnom podno skladište, pošto silosi to je jako skupo i to sam jako daleko od toga. Plan mi je bio kada izađem iz kredita da konkurišem za podno skladište koje bih dalje nastavio, znači kako sam sad ovu šupu dokle sam stigao dalje nisam mogao finansijski, znači dalje bih još 40 metara, 40 puta 15 mi je bio plan da uradim podno skladište. Naravno sve sa IPARD parama koje bi platili neki 50 do 60%, zavisi kako koje godine to funkcioniše i to mi je bio neki generalni plan kako da pokušam da uštedim nešto kako bi opstao u ovoj poljoprivredi. E sad šta se desilo? Prošle godine čujem ja da će to biti poslednja godina za IPARD, za ta podna skladišta i to i rešim se da konkurišem. Znate da sam spojio plac nekako Nedvite Jade, međutim šta se dešava? Nisam bio u mogućnosti ni da tražim građevinsku dozvolu od opštine, pošto kod naše u opštini Inđija je zakon da ne može više od 25% ili 30%, sad nisam više ni siguran, površina, da bude pod krovom ili pod betonom. Tako da sam ja imao problem, prvo, veličine placa. Kada sam u međuvremenu preveo ovaj komšijin plac koji sam zamenio za onu kuću koju već godinama nisam mogao da je se rešim, ja sam mislio da ću normalno, kažem vam, proći na tom IPARD-u, pošto sam čuo da tu jako slabo ljudi konkurišu i da ću moći da izgradim tu, kako kažem, to podno skladište, tu halu. Čak su mi došli ljudi iz firme koja pomaže pri tim, pravi te IPARD programe, poslovne planove. Napravili su mi neki proračun i to bi koštalo nekih 100.000 evra, međutim, kao što sam rekao, nisam ovo kod opštine dobio dozvolu zbog toga što nisam shvatio kako to u IPARD-u funkcioniše. Bilo je bitno da su na parceli na kojoj se gradi, samo se ta parcela, broj parcele računa. Znači, ove okolne parcele, iako su bile moje, znači morale su da se sve spoje u jedan katastarski broj. I naravno, dok sam ja to sve izveo, šta se desilo? Desilo se da je prošao konkurs i da je propalo to i ja sam čuo da je to završeno. Ja sam se baš bio razočarao, bio sam tamo u toj firmi i baš sam bio potonuo skroz i znate da sam bio na ivici maltene da napuštam poljoprivredu, muka mi od svega, radimo za neke sitne zaradice, znači zarađujem kao da radim u nekoj firmi, a ogroman rizik i uglavnom ja se tu rešim da je to gotovo, da nema ništa ni od IPARD-a, ni kakvo podno skladište, kakvi bakrači. Međutim, kaže meni taj koji moj agent, kako da kažem, koji je zastupao moje interese što se tiče tog uopšte pokušaja konkurisanja na IPARD, kaže što ne konkuriše za traktor? Kaže si nekad nešto dobio za neki traktor, nešto povrat, rekao ne, svaki traktor sam, znači, platio punu cenu, nikad nisam dobio povrat niti države, niti od IPARD-a.
kaže, to ti automatski nosi valjda 4 boda što nisi nikad učestvovao i kaže, pošto smo mi kao u ovom nekom području sa otežanim uslovima za rad, iako stvarno nismo, ali to je ovaj Marijan Rističević sredio radi njihovog sela, pa tako smo i mi tu upali kao opština. Kao cela opština Inđija je u to upala valjda, ja mislim, ali Krčedin je sigurno pod tim, da li to ide po opštini ili po mestima, nisam sad to ni siguran. I uglavnom kao podnesi za traktor. Ja kažem, šta će mi traktor, bog te, stalno mi jedan stoji traktor, ajde 558 što stoji manje više, ali stoji nam nekad i Rus, do duša, ajde bude nekad u proleće, par dana nam treba, fali nam i koristimo i Rusa i Armu za te lake radove. Ja razmišljam, rekao, ne mogu sad u to da ulazim, sve mi je to skupo. Kaže, splatio poreze, pa rekao, redovno sve te plaćam dažbine, pa kaže, ništa te to skoro neće koštati, to je, pa ako prođeš, to sve, cela ta procedura traje 2 godine i dok ti prođeš, pa dok skupiš pare, imaš vremena da ostvariš investiciju, možda će se nešto promeniti u poljoprivredi. Majstori, kako vam se sviđa? A, Miko, kad stavimo uzane točkove? Ali ovo su 600. Ja mislim da je tamo pisalo 540. Ja mislim da to nije isti traktor. Da ima razlike u gumama. Ili tako. Pa tamo piše da su gume 540 u onom predračunu. A, pa dobro, šta to biraš? Pa nije to da oderamo iz Mađarske da ti vidiš, je to iz Kine, i da ne vidi. Kada sam ja njemu rekao da uopšte nisam do sad ništa dobio za traktore, nikad nisam konkurisao, on mi je još rekao da kao, da li sam ja razmišljao o tome da ću ja izvanredne popuste dobiti, da će bilo koja firma gde budem hteo da kupim traktor zbog te neke moje popularnosti i uopšte što će se taj traktor reklamirati na mom YouTube kanalu, da će biti stalno prikazivan, kao da ću sigurno dobiti neke popuste koje nisam mogao da računam. Ja sam tu malo se zamislio i krenuo da tražim predračune. Ispostavilo se da je čovjek bio potpuno u pravu i ja sam tu dobio veoma povoljne uslove za kupovinu traktora, ali nažalost ja uopšte nisam imao para ni za jedan točak, tako da mi je bilo bitno da skupim dokumentaciju i podnesem za ovaj IPARD, nadajući se da će to u narednih par meseci proći taj konkurs, da će izaći rang lista i da ću znati da li sam prošao ili ne, tako da imam onda još valjda godinu dana da ostvarim tu transakciju. I tu ja malo razmislim, konsultujem se sa Mikom, ako ste gledali prošlogodišnji klip sa sajma gde se njemu jako svideo onaj case Vestrum, i ja mislim, rekao, hajde, možda to i nije tako glupa ideja, aj sad koštalo bi me, računao sam tamo nešto s nekim papirima, ukupno samo 300 evra da podnesem taj zahtev, pošto i to je bio kratak rok, mislim, ne traje to dugo taj konkurs, i ja skupim te papire, uplatim i podnesem. Znači, rešim da podnesem, pa ćemo u međuvremenu razmisliti šta ćemo i kako ćemo. Međutim, nije to baš išlo tako kako sam ja mislio, tu je moralo da se unese neka referentna cena, znači da se odluči za koji će se traktor podneti, pošto se nama najviše sviđao taj case Vestrum od 130 konja, mi smo se odlučili za tu neku varijantu, znači za tu grupaciju, znači case, New Holland ili Steyr, pošto su to potpuno isti traktori, znači samo tražili bi takav tip traktora ili najbliži što postoji tom Vestrumu, ukoliko se ne bi dogovorio sa ljudima iz agromarketa, jer neki plan i neka najveća poteškoća nam je što se tiče baš upravo ove prskalice i armatraka. Iako sam ja baš prezadovoljan s armatrakom u ovih dosadašnjih 2000 sati koje sam napravio, jedini problem nam predstavlja ovo što imamo ove široke gume. Ne smemo da stavimo uske gume zato što traktor ima tu turbo rupu, to sam vam objašnjavao kada sam radio prezentaciju ili kako kažu prvu onu recenziju armatraka, i pošto je ova prskalica izuzetno teška i velika, kada ona potone u meko ili kada imamo nekih bregova,
Armatrak se jako muči, znači da se zaleti. Imam problem sa automatskim prskanjem. Jedne godine sam radio prskanje manuelno pa sam uništio kompletan suncokret, tako da bi nam tu odgovarao neki menjač, bolji, kako kažem, kvalitetniji menjač ili čak neka CVX ili kako se zove CVT transmisija na štajrima, znači gde traktor sam određuje, pronalazi lako brzinu koju treba nađe tu potrebnu brzinu, to je CVT, ali ne znam da li znate, to je kontinualno varijabilna transmisija, znači tu odredite broj obrtaja i on postigne određenu brzinu, nađe idealnu, kako da kažem, rang taj kretanja i uglavnom tako smo došli do te ideje da zbog tog prskanja i zbog svega zamenimo traktor koji bi bio traktor za lake radove. Još nam se svidalo što je na tom traktoru Case Vestrumu su gume iste kao na Pumi zadnje, tako da smo mi došli na ideju da uzmemo uske gume originalne za Vestruma, a široke gume da koristimo kao duple točkove na Pumi kod spremiranja i tako sličnih operacija gde nije dobro da traktor puno tone. I otprilike to je bila neka generalno ideja. Uglavnom, taj neki dug period dok se ne donesu ta rešenja, dok se ne objave rezultati konkursa i dok se ukupno ne realizuje investicija, me je naveo da uopšte se uključim u to, naravno prevashodno radi te neke Mikine ideje koja je bila dosta dobra i nekog tog poslovnog našeg plana. I dosta je naravno tu uticalo što sam slušao od starih ljudi, znači tu su neke, znam dosta priča iz ovih krajeva, recimo u poslednjih 150 godina od kad je poljoprivredom se ljudi intenzivno bave, postoji tu neki zaključak tih ljudi koji su bili u situaciji na ivici propasti, kao što smo većina nas sada poljoprivrednika, da kada dođe do neke takve situacije ne može da se donese rešenje da li odustati, da li nešto promeniti, da se nastavi sa tom nekim razvojnom politikom, zato što je poljoprivreda takva, kako da kažem, takva je grana, znači da se stalno se mora ići napred, stalno se nešto mora akumulirati, tako da ovde će se definitivno ili ako dođe do takve neke kupovine ili će se akumulirati dugovi i dovesti do brže neke propasti ili će doći do nekog napretka, ali sigurno neće taj traktor moći da donese neke veće pare niti zaradu, samo možda olakša posao, kako da kažem, ubrza i olakša nam te lake radove, poslove oko lakih radova. Sad ćete inače vidjeti kako je to izgledalo kada smo Mika i ja bili na sajmu, znači 2024. godine kada je on gledao tog Vestruma. Pa dobro, imamo 50 smaka, znači. Mika što priča ovo, nema veze, nema ništa od toga. Jedino ako ima neki zainteresovan da budu sponzori, mi bismo uzeli ovog Vestruma, stvarno bih ja uzeo, samo nismo pri lovi. Meni se najviše sviđa što ima istu konzolu kao Puma, a traktor za lake radove je idealan. Uzane točkove. Sad pitanje, samo ne znam koliko bi imao Anšlag, koliko ima je, pošto baš vidim da je masivni su mu točkovi. Ne snimaš nešto, ne? Snimamo. Zezamo se, ali nema veze. Izvini, imamo problem, zovete jedna lepa mlada dama, hoće da te vidi lično. Mene? Tebe. Znači koji nam je bio najbolje nam je izgledao i bio nam je prva neka opcija, ali naravno nisam isključivali ni ostale i tako da sam u stvari hteo da napravim dve varijante i tu smo otišli da vidimo Štajera, to je 4130 Expert i tu nam se svidelo dosta stvari, dobili smo veoma dobru ponudu i naravno podneo sam, nebitno sad koja je prva, koja je druga, to totalno nije bitno. Što se mene tiče, kažem, a meni su potpuno isti ti traktori, gdje budem imao realno bolje uslove, ja ću se odlučiti za taj traktor, pošto tu je samo razlika malte ne u haubi, sve ostalo paše šaf na šaf, vrlo su male neke razlike. Naravno, sada to prošlo je par meseci, ja sam to bio malo već i zaboravio, pošto se to uopšte ne donosi ta odluka, međutim sad ovo kako je došlo ovo proleće sajam, ja sam se malo prisetio svega toga i počelo je to sad u meni kako da kažem, da malo me kopka kada će izaći ta lista, kada će izaći krajnji rezultati konkursa, da vidim da li sam prošao. Čuo sam da je konkurisalo oko 870 ljudi, a po nekim proračunima trebalo bi njih 370 da prođe. Tako da
Ja sam se nadao po tim nekim bodovima, rečeno mi da mogu da imam 21 bod, sve je to bilo u redu, međutim u jednom momentu dobijam vest pre neki dan da će kao biti odbačene, kako kažem, odbačeni zahtevi gde je neko bio u pasivnom statusu u prethodnih, valjda, 12 meseci. Ja se onda setim da sam jesenas, kada sam vraćao ovaj kredit sa ministarstvom za repromaterijal, ne znam, bila je neka suma i ja sam trebao da uplatim recimo 5. Ja sam taj dan nazvao banku, oni su mi rekli koliko para treba da se uplati i ja sam to planirao elektronski da uplatim, međutim ja sam zaboravio taj dan da uplatim i ja sam ujutru oko 6 sati se probudio, setio se toga i uplatim, ali baš tu sumu koja je bila, umjesto da uplatim prije 1000 dinara više. I ja uopšte nisam znao da su mi za taj dan naravno zaračunali tu zateznu neku kamatu i posle 7-8 dana, ne znam koliko je prošlo, stiže meni, da li je mail bio, ne, uđem ja u e-agrar, da, i piše gazdinstvo u pasivnom statusu. I ja odmah skontam šta je, brzo nazovem banku i oni vide da je bio problem u 144 dinara. Zbog 144 dinara su me bacili u pasivan status. Ja brzo to uplatim i trebalo je još par dana da mi se obriše pasivan status. I sada sam bio u strahu i dalje sam da će oni, iako to ne piše u konkursu da će biti jedan od uslova, da će mi zbog toga propasti, kako kažem, aplikacija ova, to jest zahtev, apliciranje, ovo apliciranje za taj traktor. Međutim, za sad, koliko sam dobio neku informaciju, ima neki 100 zahteva koji su vraćeni i čeka se da valjda imaju rok žalbe 14 dana, da vidi šta je dopunu dokumentacije da izvrše i kada to se izvrši, izaći će rang lista. I sad što vam sve to priča, znači takva je situacija generalno, sad ste čuli sve podatke šta se dešava, pa me zanima vaše mišljenje. Šta vi mislite, da li sad u ovoj situaciji koja vam je poznata u poljoprivredi da je katastrofalna situacija, smo na onoj ivici kolapsa, da li ulećati sad u ovako novi kredit, iako taj generalno mene traktor bi koštao, na primer, ako bi prodao Rusa ili Armatraka plus još, ne znam, 15.000 evra ili tako nešto, i ja bih imao novi traktor, znači koji bi bio mnogo napredniji, sa mnogo zgodnijim menjačem za ove lake operacije. Tako da sad, znači, tu se sad vagam, a ukoliko sada izađe ta rang lista i ja prođem, da li se usuditi kupovati novi traktor? To je pitanje na koje želim da mi vi u komentarima odgovorite, da iznesete vaše mišljenje, da bih ja tu mogao da prelovim, jer dvoumim se, kažem vam, i ovako sam pod silnim kreditima, ako se još tu budem zadužio, jer nema šanse, ja nemam nikakve ušteđevine, ništa nemam, znači ne mogu za taj traktor ni dinara da dam, znači ja moram kompletno uzeti kredit da bih to kupio. Ko zna kada oni tih 50 ili 60%, koliko već daju, 50%, valjda daju, kada bi ja dobio te pare nazad, znači koje bi mogao da vratim deo banki, da li bi mi banka odobrila da me tu polovinu para koji bi trebalo u narednih par meseci da isplate, da mi to ne računaju u kredit ili da to nekako drugačije dobijem neki kratkoročni. Još to nisam ni proučavao, kažem, zato što još nisam razrešio ovu osnovnu dilemu. Još jednom, znači, čuli ste sve ove podatke, čuli ste u vezi čega se dvoumim, vidite ovo kako izgledalo uopšte ova odluka, videli ste kako thumbnail izgleda, gde kažemo da je Mika, u stvari Mika jeste mi ubacio tu uvo da kupimo drugi traktor, da olakšamo malo te lake radove, jer on isto imao tu ideju da to neće mnogo da košta naspram kada se dobije taj povrat u IPARD programu. To bi otprilike bilo to za ovaj video, sve sam objasnio, znači delite naravno moj ovaj video snimak, obavezno pišite komentare, znači nemojte neke besmislice molim vas pisati, nego znači smisleno komentare, smisleno objašnjenje zašto za i protiv kupovine novog traktora, znači da li se isplati ulagati u ovo vreme u mehanizaciju, da li, pošto naravno nisam rekao, ovo je verovatno poslednja šansa, pošto postoji mogućnost da bude ukinut IPARD program, zato što smo mi nešto zabrljali, to jest da li naše ministarstvo, da li država, i ovi iz Evropske unije
neke informacije su jako ljuti zato što smo spojili IPARD-e za 2024-2025 za mehanizaciju. Znači, gomila nepravilnosti koja nas može koštati dalje učešće u IPARD-u. Znači, ovo je verovatno poslednja šansa za kupovinu traktora preko IPARD-a. Pa vas molim da, eto, to iskomentarišete, pa ću ja doneti neku odluku i naravno tu ćemo razmenit ćemo mišljenja u komentarima. Znači, vidimo se u sledećem klipu. Hvala vam još jednom. Pišite komentare. Pozdrav.